Pa Fondacija Mladen Selak je osnovana 90. godina prošlog veka. Gospodin Selak je naš čovek koji je proveo život u Americi posle Drugog svetskog rata i preživeo je logor u Jasenovcu, otišao u Ameriku bez škole, bez novca, počeo da studira uz rad, onda je počeo da patentira, da se na neki način se obogatio u nekim razmerama zapada i krenuo je Pupinovim stazama. U stvari, on je na neki način smatrao da je Pupin njegova zvezda vodilja i da je Pupinov život dobar, da kažem, uzor za njega, koji je otprilike na isti način došao u Ameriku i došao je ovde. Želeo je da napravi neki biznis, želeo je da napravi neka privredna preduzeća, da sarađuje sa inostranstvom. Nažalost, on nije uspalo tih 90. godina zbog sankcija. Hteo da napravi kao neki čovek koji zna šta je javno dobro i kliniku za dijagnozu ranu raka na Fruškoj gori zajedno sa američkim kliničkim centrom u Los Angelesu. Na kraju nije dovoljno dugo živao, njegova familija odustala od toga i ono što je preživelo, to je njegov fond za mlade talente. Počeo je da stipendira, odnosno da podržava mlade ljude, jer je smatrao da je poenta cela školstvo, da sve treba da prođe od škole i da je škola u stvari garantuje deci dobra, kvalitetna škola, garantuje deci budućnost. S druge strane, ima isto jednu dosta interesantnu ideju da vi ne možete da budete neka održiva ekonomija i nešto ako nemate domaću privredu, odnosno domaći razvoj. Vi morate da imate konkurentnu domaću privredu koja će biti partner raznim investitorima, stranim kompanijama. Inače, ako nemate dobre škole, nemate domaću privredu, vi postajete kolonija. U stvari, imate strane investitore, korumpiranu vlast i imate siromašan narod. To je Afrika se tako kolonizovana i mi ćemo biti, ako ne stavimo poentu na školstvo, domaći razvoj, domaću privredu, bit ćemo opet kolonija multinacionalnih kompanija ili nekih razvijenih država. To je cela poenta.